ponovo pred kamerama. Završena još jedna sezona Zadruge, pobedi ovog puta odnela žena iz naroda, majka Kristini Kije Kockar, Nadica Zeljković. Preksinoć je bila burna noć ni manje u Šimanovcima, večera se sprema novi haos. Naime, produkcija organizuje žurku u Beloj kući za sve finaliste koje već je održane i bivše takmičare, a pre toga u studiju kod Dušice Koljuvić gostovala je pobednica Nadica koja je dala prvi veliki intervju dan nakon pobede. U emisiji premijera danas su bili gosti brojni finalisti, među njima i Maja Marinković koja je najmanje došla sa ocem Takijem, te su oboje prokomentarisali situaciju sinoć i Majinu ljubav Marka Njuševića i Janjuš. Nemam ja Zeta za sada, ja sa njim nemam ništa, niti ću imati. Ima jedan potencijalni kandidat, nema jahtu, ali je pola Švedske njegovo. Ne mogu da kažem to ime, to je slatka tajna. Maja ga ne zna još, on je pisao, slao slike, divan jedan gospodin, malo stari od Maje, ima 30 godina, rekao je Taki, koji je našao novog dečka za svoju ćerku, a onda je sama Maja prokomentarisala sve. Definitivno sam ga volela i volim ga, ljubav ne može da se ugasi preko noći, ali i otac mi je na prvom mestu. Sećaš se prošle godine kako mi je bilo teško, a sada sam se probudila i nisam osjetila potrebu za njim zbog one scene od sinoć. Mislim je neko ko pravda sebe, da svađa je potrebno dvoje. Ne mogu da mu prećem preko onih reči koje uputio mom ocu. Rekla sam to više puta, ali nikada nije bio incident kao sinoć, rekla je Maja pa nastavila. Znam da nisam laka, ali Janjuš zna odlično kako bi branio svoje dete, treba da ima razumevanje za Takija. On je rekao da je Janjuš za njega vazduh, trebalo je da ga iskulira, a ne da se unosi u lice mom ocu. Ja se neću spuštati na taj nivo. Kukavičke bilo, ne bi neki smeli nešto da urade da tu nije bilo obezbeđenje. Stojim iza toga da ne mogu da nastavim sa Janjušem, obećala sam ja to više puta, ali prekršila jer sam ga volela. On je već napravio glupost u Zadruzi 1 pa u Zadruzi 3 sa Ivanom neka afera pa sa mnom. Onda tu vidimo kakav je karakter. Ja neću da opravdavam sebe, ali ne moram da polažem račune detetu, partneru. Jako mi je loše bilo juče, ali ne mogu nikog da stavim ispred svog oca, rekla je Maja.